Kako bi ga propustili, ovo je malo stari, vratno, najveću prizmu, gubi se deo teksta, tako da to možete postaviti da kako se doda reka, posebno rasmeta, ili se doda blica i tako nešto. No, cela poenta ove priče je da, evo vidite fotke, ja se nadam da nećete bacati u vodu ništa, da ne bi pobili ove, ove divne stvorenje koje ovde i dalje žive. Imamo jedno divno pitanje uvek kad odemo na zarovanje tamo, kaže, ima nešto u tom kanalu? Pa ima. Kao, ne, ne, ja cijel dan ima pecam, pa ne mogu da pecam ništa. Pa kaže, dobro, tu ne znaš da pecaš, ne znaš gde se nalazi riba i ne znaš šta riba jede, a vrlo vrlo nije i vlada. Ovo, tako da je jako teško, ovaj, u pecati ja se sećam tešno kod ovih slova, ovo je bila interesantna priča. Mislim, da bi se ovo slika, jel? Da bi da su neko šta hoći, ja nemaš. Inače, nije glupova riba. Najglupnije smuđa, tu je reći.